Kurkuma, crveni kupus, višnje i spanać prirodna su farba za uskršnja jaja sugrađanke Katarine Mikljan iz Stare Pazove. Ove godine ona je odlučila da prazničnu trpezu ukrasi jajima ofarbanim isključivo materijalima koje nam je dala majka priroda. Naseče se tako za jednu šaku kupusa i ladna voda, jedna kašika soli i jedna kašika sirćeta se sipa u to. I stave se jaja unutra u ladnu vodu i stavi se na šporet da se to kuva. Koliko? 20 minuta da se kuva, ali posle kuvanja ostavi se najmanje 2 sata da se dobro ohlade u tom ili može i čak da prenoći ga. Katarina također praktikuje i starinsko šaranje jaja sa listićima raznoraznih biljaka. To su još u naše baki jer nisu bile sličice, nije bilo farbe i onda se to sa tim travama umotavalo i u lukovice, ljusku od luka i to je bilo i šarano jaje, bez sličica, bez ičega. Kakav je tu postupak? Znači, nađemo list koji hoćemo, bilo kakvu travu, šta hoćemo, stavimo na jaje, ovako na list natopimo vodom da se on lakše zalepi. Nekad se to u krpicu zavijalo, a sad imamo ove stare čarape naše, do kolenice hula hopke, pa u to se lakše zavije. Stavimo i zavežemo to i tako stavimo da se ofarba i to je celi proces. Nakon farbanja sa ovom staropazovčankom popričali smo i o tome kako se ranije proslavlja ovaj veliki praznik. Mi kao deca smo se radovali da ćemo nešto dobiti i novo, da ćemo dobiti koju bombonu, jer tad nise kupovalo baš bombona ko sad da ima na... Ali mi smo se onda tomu, onda su bile one medenjake, one lutke i tako. I bilo je drugčije vreme. Ovih jaja kad se farbaju, to smo se radovali. Igranju i tako da je sve bilo drugčije. Sad deca se raduju samo da će dobiti pare, poklon i gotovo, ne znaju ni šta je Uskrs. Katarina dodaje da se ona i dalje raduju Uskrsu, kao nekada. A da je upravo lepota praznika što sabira porodicu, ali i neguje duh tradicije u današnje vreme kada se ima malo vremena za mnogo toga.